Pirot nije prokleta avlija, već mesto iz kojeg ljudi ne odlaze. Hvala vam, zato što verujem u svakog od vas. Verujem da je vreme za nove poslove koje će nastaviti da rade oni koji su dobro radili do sada. Zato ćemo zajedno pobediti. U ovom gradu sam odrastao, razvijao se. U ovom gradu planiram da živim i da ostarim. Zato je koalicija za Pirot moj izbor, a Vladan Vasić moj gradonačelnik. Pirot u srcu, do pobede!